Od zore vremena, stanovnici našeg sveta su pogledali u nebo i razmišljali o postojanju osvajača iz svemira. Pitanje jesmo li sami u svemiru je najzad odgovoreno, a naši hrabri ljudi u uniformama uz pokliče rizikuju živote, ruke i noge da drže vanzemaljske horde podalje. John H. javni uz nabrane obrve pita se da li je ovo nasilje i vojni mačizam zaista potreban u ovoj bitci umova koju vode Sam i Max protiv ružnih vanzemaljaca iz svemira. Naša priča počinje u ne tako davnoj noći, kada su iz najmračnijeg ugla svemira došli ružnići. Hladna rasa osvajača, bez emocija, koja se uputila ka našem ostrvu u svemiru, ne u potrazi za mirom, već da zadovolje svoju glad ka ljudskom mesu. Ogavna, gnusna stvorenja lišena svega ljudskog, sa namerom da zadovolje svoje primitivne nagone, bez obzira ka bolu i mučenju, koje će bez sumnje da nanesu. Kako mi je muka od pomisli, želim da vičem od besa, oni sa svojim velikim oružjem i superiornim intelektom. Kladim se da ne bi bili tako opasni bez toga. Bez toga bi bili kao bebice. Hajde, bebice, idite kući mami da plačete, pre nego što vam mi, zemljani, stvarno damo neko. Ovo je mesto na kome se skupilo na stotine ljudi u senci ove nezemaljske naprave da bi se zauvek povezalo sa ovim istorijskim događajem. Do sada nije bilo aktivnosti, ali još je rano i ja... Čekajte, nešto se dešava, mislim, da, neko izlazi. Ljudi sa zemlje, počujte moje reči. Rezervacije za 100 za 4 gosta. Da, za bliski susret sjajne vrste. Teleportujte se do restorana. Pržeći tanjir. Pržeći tanjir gdje nije samo hrana vanzemaljska. Baš fino mesto, Seme, fina atmosfera. Sviđa mi se što može da se diše. A da, ja moram da priznam da je dekor krajnje autentičan. Naročito me zabavljaju svi glupavi kostimi i teatralnost ličnog osoblja. Primećuješ li kako otimaju samo prelepe, tek nabujale devojke u svoje odaje? Stvarno su dobro uradili domaći. Ko će moju kožu? Pustite me, upomak! Pomozite mi, molim vas, pomozite mi! Izgleda da svi glume. Dobrodošli, zemljani, ja ću vas oslužiti. Sve ovo samo predstava, zar ne? Ali, naravno, inscenirano za vašu zabavu i uživanje. Izvinite me, moram do prostorije za male učenjake. Ako je sve ovo gluma, zašto se niko ne vraća? Zaboga, za mali restoran imaju mnogo zamrzivača. Baš si stigla na vreme. Doneli su nam hranu i oteli Maksa. Zbogom, mališa. Ćao, Seme! Ne, moramo da ih zaustavimo, ovo nisu glumci! Pa, slažem se da ne glume baš kao Milena Dravić, ali... Pusti ga! Beži, Makse! Ovi su ozbiljni! Nemamo ništa protiv da nam spremate hranu. Ali kad počnete da nam otimate žene, to je previše! Odlazimo sada. I zaboravi na bakšiš! Moramo da kontaktiramo pukovnika Kukuruzića i predsjednika. Razdvojimo se. Pukovnik Kukuruzić. Siguran sam da će biti napet kao kokica. Dobro, momci, ja sam narednik kamere i moj posao je da vas provedem kroz naš objekat. Zar ne bi trebalo da tražimo pukovnika Kukuruzića, Seme? Pa tražimo, maleni druže. Ako je ova tura vredna ulaznice, trebalo bi da prođemo pored vojnih zvaničnika u njihovim uobičajenim pozama za par minuta. Ima par stvari koje možete da učinite za mene danas. Ostanite u grupi. Nema pričanja, nema slikanja, nema zapisivanja, ne pipajte ništa. Ne pitajte me o letećim tanjirima ni vanzemaljcima. U stvari, ne pitajte me ništa! Ima li pitanja? Izvinite, naredniče, hoćemo li vidjeti neke vanzemaljci u toku ove ture? Jeste to po glavu? Ovdje nema vanzemaljaca!
te priče su izmišljotine medija i neću više ni da čujem za to, je li jasno? Razumem, gospodine. Dobro, sada pratite me. Ovdje vidimo tekofedbanu halu. Ovdje vidimo komemorativni spomenik zbog naše veličanstvene pobjede nad vanzemaljcima. Sagni se! A ostavite ovo, ja sam ti tek redno. Šta se dešava ovde? Pukovniče Kukuruziću, znate li šta se dešava? Čitava baza je pretrpana vanzemaljcima. Ja šta? Mi smo ih i pozvali. Namamili preko celog kosmosa da bi se šepurili na slikama sa njima. Ovako, na primjer, da bismo opravdali sav novac koji trošimo na vojno oružje, koje inače nema nikakvu svrhu. Bilo je sjajno dok nismo otkrili da su ova bića sa drugog sveta jako napredna i neuništiva rasa. Eto, to ko bi ga znao. A pošto nema načina da se ružnići zaustave, počeli su da upražnjavaju svoju glavnu direktivu. Zamrzavanje istovar ljudi u količinama dozvoljenim nosivošću njihovih brodova. Šteta, zaista. A zašto mi to govorite? Jer sam umoran od varanja vrednih građana kao što si ti. U stvari žurim da se priključimo ostatku momaka dole u skloništu. Naši nuklearni projektili dugog dometa bi trebali da istrebe sve te pržene tanjiriće za koji trenutak. Nuklearno oružje? Jeste li poludeli? Ružni skotovi neće znati šta ih je tresnulo. O ne, ovo je nemoguće. Moram da nađem Sema i Maxa. O, vi manijaci! Sve ste digli u vazduh. Prokleti da ste do pakla! Vaši prijatelji su neutralizovani u vašem modelastom vojnom pokušaju da nas pobedite. Oni ne mogu da vam pomognu. Nemoguće! Radite sa mnom šta vam je bolje, ali recite mi šta se desilo sa Semom i Maxom? Opusti se, Učo. Ovo je sve bilo samo smišljena šema da bismo uspjeli da uđemo u jedan od svemirskih brodova. I da se domognemo kontrola. Rede kao maca. Zbog ovakvih stvari se vesela vožnja zove veselom. Momci, možemo da se bacimo na posao sada. Cela ljudska rasa je u potpunosti zbrisana. Šta ćemo da radimo u vezi sa tim? Možda možemo da je napravimo iz početka. Ti možeš da kloniraš čitavu civilizaciju od nas dvojice. Ili možemo da letimo oko planete jako brzo pa da vratimo vreme. Ili još bolje, možemo da se igramo s ovim dislokatorom vremena koji stoji na tabli. To je to. Ružići su ovladali putovanjem kroz vreme. Odesit ćemo ovu futurističku napravu da nas vrati u vreme pre nego što su ružnići stigli ovde, na zemlju. I voila! Kao da se sudnji dan nije ni dogodio. Vratili smo ljudsku rasu i tako to, ali šta će sprečiti ružniće da sprovedu svoj plan za osvajanje zemlje još jednom? Ja predlažem da promenimo taj plan. Ljudi sa zemlje, počujte moje reči. Hej, samo to na micu! Uljice, fuj! Šta kažu? Gledajte, pizzalice! Prekinite, ne gledajte nas, otkazujemo misiju, povlačenje! Wow, šta ste vi to, momci, uradili? To je u stvari jako prosto. Jednostavno smo promenili njihov glavni sastojak za recept za sveže smrznuti zemljani na čokoladice. Vidiš, Učo, nakon što su skupili i greškom pojeli svu tu čokoladu, znali smo da će ružnići, ponosna rasa, biti tako izblamirani svojim eruptivnim licem, da će da napuste svoj lukavi plan za zemljane i da se vrate u svoju galaksiju obuzeti nesigurnošću, kao svi oni tinejdžeri na dan slikanja. Poraženi, nakon što se sva ljudska moć i nauka pokazala neuspešno. I to najponiznijom stvari koju je Bog svojom mudrošću podario ovoj zemlji. Sam i Max, privatna policija, zar ne? Ne, bubuljice, obrati pažnju. Ubijaš me, maleni druže. Ili možda nije. Uloge tumačili Peđa Damjanović, Bojan Klišć, Bane Jeftić, Nataša Miljuš, Bojana Ordinačev. Snimanje i obrada zvuka Marko Filipović.